Dobro jutro ljudi, dobrodošli u novi vlog. Ja sam upravo uzela da se spremam. Idem do grada da se nađem sa drugaricom, sa Stelom, da popijemo kafu. Idem da kupim još par nekih stvari koje mi trebaju za salon. Jučer sam objavila da otvaramo salon u Šapcu i toliko je bilo lepih i pozitivnih komentara i poruka i hoću da vam se zahvalim od srca. Nekako kad sam počela s ovom garderobom, bila sam iz fazona, ajde vidjet ćemo prosto dokle će to doći i kako će se to razvijati. Nisam planirala drugi posao, ali sam nekako u dubini duše želela da se to proširi. Prosto u stvari neki brand koji neće ostati samo na garderobi, već da ćemo se širiti i da ćemo se baviti svim i svačim. Što bi ja rekla Aci. Što se tiče salona, ja sam nekako o salonu od uvek razmišljala, međutim, kao ajde čekaj da prvo vidimo ovo kako će proći i nekako kad sam uštedela, da tako kažem, određenu količinu novca, jer sam rekla da prve 3 godine biznisa ne uzimam nikakve pare, znači ne trošim te pare, već samo prosto čuvam za proširenje i nekako mi je drago da sam to uradila i uspjela sam da sačuvam dovoljno da mogu da otvorim jedan sad salon i da ga onako uradim kako ja želim. Što se tiče salona, ja sam jako uzbuđena, malo smo tanki sa vremenom jer moram brzo da ga sredim kad budem došla u Srbiju, uskoro dolazim sad u martu, sve ćemo to raditi zajedno pa mi je onako interesantnije, sve ćete vidjeti ceo proces sređivanja. Idem da se brzinski našminkam pošto onako podosta i žurim. Two weeks later. Oj, kakav life update. Dobar dan ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas imam za vas jedan ogroman life update, a to je da se mi selimo. Da se mi selimo, i to daleko boga mi. Totalna promjena života i svega. Probam ovaj Fenty Beauty by Rihanna Butter setting pude, kupila sam ga juče s jecom. Mnogo je lepo pakovanje, kako se sija. Idemo mi ljudi moji u Ameriku. Idemo u Texas, a cijede da igra za Austin. Moje glava je trenutno na 1000 mjesta i ja ne znam šta ću pre. Imam 7 nekih dana otprilike da završim sve što imam ovdje. Trudim se da ne razmišljam previše, da ne bi dobila nervoslom. Jedina stvar koja je super jeste što nećemo odjavljivati stan, jer ćemo za 3 mjeseca doći ovdje da vidimo šta ćemo s autom. Uzeli smo i novi auto i svašta našto. I onda ipak ćemo da ostavimo stan, sve ću ja već to spakovati, da kažeš većinom. I onda ćemo se preseliti kada se budemo vratili u ovdje izlazi na opak ovog proizvoda. Početkom jula, tako da ovo mnogo lepo miriše. Dosta nekih stvari da završim sad ovdje dok ne budemo išli. Naravno čekamo vizu koja bi trebala da bude gotova za neke 2 nedelje otprilike. I pričat ću vam svašta je sad u video, šta se dešava, šta će biti s mačkama, šta ćemo raditi itd. I onda završim make-up i onda nastavljamo dalje sa videom. Ovaj deo video je sponzorisan od strane Lili Silka i hoću da vam pokažem par nekih stvari koje sam dobila sa njihovog sajta. Nemam puno, 2-3 stvari, čisto da vam pokažem. Ako budem imala neki kod za njihov sajt, ja ću vam ostaviti ovdje u opisu videa, ali mislim da ću imati, tako da znate, čisto da ću pokačati. Moram da vam pokažem, meni kad je stigao Lili Silk, kad sam je otvorila, promijenili su pakovanje, ja moram da kažem da je to toliko jedan kvalitetan brand. Prvi put kad sam vidjela sa njima saradnju, stigao mi je divan, ono je onako kardigan i jedna košulja i to je stvarno bilo toliko kvalitetno. Prvi put kad sam trebala da radim s njima saradnju, malo sam bila onako skeptična jer kao pa će to biti dobra kvaliteta, nisu male cene, znači ove stvari na njihovom sajtu nisu jeftine, da sam bila se uzela da li će to biti tako kvalitetno kad stigne, međutim ja sam bila oduševljena i sad kad su me drugi put ponovno pitali za saradnju, rekao da, naravno, jer stvarno imaju odlične stvari i stigne mi sad, od njih poručila sam jedan blazer, jednu košulju i jastučnice, one njihove svilene, pošto mi Aca zaplenio moju belu jastučnicu, znate da su svilene jastučnice jako dobre za kosu, za lice, za svašta nešto, međutim Aca je uzela moju belu, jednu prija voli da zagrli tu belu, tako me na jastučnicu i od tada ja nemam jastučnicu, međutim sad sam uzela i drugu. U suštini Lili Silk vam je brand koji se bavi, koji prodaje garderobu koja je stvarno jako kvalitetna, od kašmira do svile, svašta imate kod njih. I ovaj put sam ja izabrala, samo moram da vam kažem, nego što pređemo na video, pogledajte vi samo ovu kutiju. Ja vam mogu da vidite koliko je ova kutija kvalitetna, ova sam kutija vredi 20 eura, bok te mazo. I meni preko pošte stiže mi paket kilo i 700, jer ako bo šta je ovo kilo i 700, što sam pročela jedan blazer i jednu košuljicu, međutim, ove kutije su toliko teške i kvalitetne, kažem, kutija sam vredi 20 eura. I unutra je onako sve upakovan, ove njihov papir Lili Silk sa sve stikerima, ma vrhunsko, znači izgleda kao da si kupio nešto dizajnerska, čak neki ni dizajneri nemaju ovako lepe pakovanje. I poručila sam, sad ću vam pokazati, ja ću to i obući iz sebe. Jastučnicu koja je prelepa, ova neka prelepa boja, onako siva. Vidi boje kako je lepa.
onako sivkasta, beškasto sivkasta prelepa. Uzela sam za moj jastog, gdje sam potrefila dimenzije. Mislim da sam uzela istu kao prošli put, ali ja sam imam ovako duguljasti jastog. Baš ću ovaj staviti poslije pa ću vam snimiti, moram da operam prvo. Vam pokažem i bluzicu i košuljicu da vidite kako izgleda. Svilena košulja, bela, oversized, ima na njihovom sajtu. I blazer. Blazer sam pogrešila veličinu. Blazer sam uzela u veličini S, mislim da sam trebala uzeti veličinu M. Iskreno, malo su mi rukavi kraći, ali nije toliko strašno. Sad ćete vi vidjeti, pa prosudite sami da li sam omašila ili nisam. Da vam pokažem belu košulju, ja ću nju da obučem, da vam pokažem kako stoji na meni. Uzela sam u veličini M, bila sam pametna da bi mi bila onako malo šira i stvarno je super ovaj veličina. Malo se providi, što ja volim onako da je malo providnjikava i kažem već veličina M. Pogledajte mi samo ovaj etiket, koliko ovo sve deluje, onako prekvalitetno, mislim nije ni jeftino uopšte. Blazer, toliko težak, mada blazer ima kilo otprilike, toliko je kvalitetan, njega sam uzela veličini, ja sam već rekla. Podsjeća na onaj Balmain, ili Balmain, kako se već kaže, Balmain, ja mislim da se kaže, nebitno. Vidite kako je lep. Sad ću njega da probam, da vam pokažem uz ove pantalone, kupila sam neke pantalone pre neki dan i mislim da bi bilo ekstra. Ovo zajedno. Sad dalje bi nosila ovu košulju, to mi je nekako malo previše poslom da nosim zajedno, ali ja ću svakako da prvom se to zajedno da vam pokažem kako izgleda, ali stvarno je prekvalitetno, eventualno samo rukavići su mi malo kratki, ali to ćemo zanemariti. Pokažem košulju i jako je lep. Volim da se tako malo providi, prelepa mi je sad za proleće i za leto, tamo u Americi je tamo pretoplo, tako da će mi ova košulja biti ekstra 30 stepeni, tako da moram sve letnje stvari poneti, a ja ovdje u Belgiji sve zimske stvari, bok te mazo imam. Znači strašno, ali evo da možete vidjeti kako izgleda. Sad ću da obučem i blazer, ako se bolje vidi. Vidite, samo da sam uzela veličinu veća, ali tako je dobro, onako strukiran. Čekaj da ga zakopčam. Da vidite kako izgleda kad je zakopčan. A da sam dobro dugme potrefila. Samo jednu dugme zakopčao, samo jedan. Vidite kako je lepo strukiran. Baš je lep. Možda mi nisu toliko strašni rukavi. Šta kažete? Samo ova košulja ne nekako mi je uz ovo, a ne malo deluje onako kao neki, kao neki konsej u banci, ali mnogo je lep, mnogo je lep blazer. Jako onako lepo strukiran i da vidite materijal malo bolje. Mogu su lepi ovi dugmići, stvarno je sve jako lepo. Ima i ovdje jedan kao džepić. Ne možda ovdje košulju previše sam onda poslala, ne onda ću ići ovako nikad nigde, ali uz neku, na primjer, tamnu majčicu, možda bi izgledati. Ako budem imala bilo kakav kod za Lily Silk, ja ću vam ovdje sve staviti, ja mislim da hoću, vjerovatno, da znate. I eto, hvala im puno što su sponzorisali ovaj deo videa, a sad idemo dalje. Da se presvučem, neću sad ništa sređivati gdje napolje jer je vrijeme grozno, kiša će da fljusne, i onda spakujem 3 ziliona paketa za Vinted. I da kupim to sve što mi treba od sljedeće trake do boza štambači, svašta nešto, tako da idem da se obučem i onda pičimo. Zura mi je kriminal, toliko je prljava, ali mene toliko briga, jer sam ja raspoložena i danas sam baš onako u nekom lepom raspoloženju, kako možda ne izgleda, malo sam mirnija nego inače, ali nije mala stvar preseliti se na drugi kontinent i mi imamo ovdje naš namještaj, mi imamo dve mačke, mi imamo ovdje račune u Francuskoj, u Belgiji, auto, sve živo, znači toliko stvari nekih koje trebaju da se završe. Kogod da sam uzbuđena, isto toliko mi je frka, jer toliko stvari imam da uradim, a nemam sad vremena, ne znam ja koliko, u suštini. Imam vremena, stan i auto i te neke stvari ovdje u Belgiji. One će ostati za jun. Ću vam sad ulaziti u najsitnije detalje, u suštini mi ćemo da idemo za Srbiju kad moramo samo da vidimo gdje će nam vize poslati, da li ovdje u Brisel ili u Beograd. Ako mogu da pošalju u Beograd, mislim, mi svakako moramo otići do Srbije zbog mačaka. To mi je najbolnija tačka, a to je da će mačke morati biti dva, tri mjeseca bez nas. To jest bit će sa sinom mamom kod nje kući, tako da nije kao da ćemo ih ostaviti negde, ali svakako mi treba negde krajem juna da se vratimo, pošto imamo još neke obaveze da završimo i onda ćemo doći tada pod njih, tamo da dobiju titer test i sve što im treba, pa da ih ne bi vucali 2-3 puta, ipak je to predug put. Ostaće sa sinom mamom, a sinom mamom ima još jednu mačku, tako da njima će biti ekstra, ako ne Laki, Laki će se igrati sa njima, ali znam da će mi nijako nedostajati, ali nema veze, za 3 mjeseca neće im biti ništa. Evo me u centru, ovdje ima 3 miliona ljudi. Sad mi je do Zare, pa ću vam pokazati ako nađem nešto, jer je u Austinu sada skoro 30 stepeni.
ja imam ove stvari, džempere, kapute, ja nemam ni jednu koficu letnjih stvari, tako da mi sada sve letnje treba. Strašno, ove zimske stvari, polo ću prodati na Vintedu, polo ću poneti za Srbiju, šta poslaću, svakako će mi trebati tamo, pošto ćemo u novembru i decembru biti ovaj kući, tako ide u Americi, dosta ima tog zimskog kao perioda, ako ne igraju play-off i to, mislim nadam se da će igrati play-off, ali kao ako ne budu igrali imat ćemo slobodno. I eto, idem sada da, već mi boli ruka, odah, čao. Ko su slatke. Imam ovu crnu lanenu majicu koja je jako lepa. Ju ću uzeti jer je onako baš prijatna i nosit ću ju šorceve lanenu u svašta. Probala sam i ove crne lanene pantalone, ali mi se ne sviđaju. Iskreno, nisu mi kao bela, dužina mi je nešto čudna i ove su crne jako cool, ali kao da već imam ovakve pantalone, iskreno. Tako da mi ove baš i nisu preko potrebne. Ja sam danas u gradu i kupila sam ove packing cubes. Ovo sam uzela Aci za kofer, ja već imam bež moje. Međutim, Aci sam uzela sad ove sive. Ovo ti je super, više ako imaš za patike, imaš za da možda staviš kozmetiku, da možda staviš gaćice, sve. To vam sigurno treba. Naguram bre sine sve u jedno. Pa znam ja to, nego znam da ću ja biti glavna koja će slagati njegove stvari u kofer, tako da sam kupila ove packing cubes da ima. Prosto znam, ali lupam za u hotelu, u hotelu za prvo vrijeme treba će ti više oko jedna posuda da možeš prlja veš da stavljaš unutra. Prvo vrijeme, nemoj mi to prvo vrijeme. Ja sam toliko kupila ovih traka za pakovanje, kao da ću ubiti čovjeka, to jest petoro ljudi, da ću ih sve zapakovati u najlonske kese. Ove, znači imam ove dve, ovo je izolir trak. To je izolir trak, s tom trakom se vezuje, ja sam gledao u otmičarskim filmovima. Jel? Da. Ova traka je za, ne znam, za tepihe i to sve što budemo uvijali posle kad bude nam trebalo. Ovaj selotep, to mi je večeras za pakete Vinted, imam tri ove selotep trake i kupila sam, boju za štampa. Koji sam ja degenerik? Kad smo kupovali štampač, ja sam to već jednom pričala na YouTube-u, kad smo kupovali štampač, ja retard doću ovaj što je 20 evra jeftiniji, što nije laserski, nego što ide u boje kod 20 evra. Kod 20 evra on jeftiniji, što će nam ovaj za 20 evra skuplje, laserski? Ne, a do sada sam kupila, a do sada sam kupila boje, mogla sam kupiti 4 laserska štampača. Pa eto. Ti štampači koji se kupuju, to je samo za, ne znam, nekad... za babe i dede, nešto isprintaju avionsku kartu. To ja ne znam putuju. I kome se više iz papirčić. I... laserski, ja imam laserski tamo u Šapcu. Tamo laserski imaš u Šapcu? Laserski sam kupila. A si ozbiljna firma. A platila sam, je ozbiljna firma. Platila sam laserski 30.000 dinara. Alo, te ja je ozbiljna firma. Alo, druže, laserski štampač imaš. Druže. Sam ti zajebati. Strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Jutro ljudi, novi dan je tu. Kosa mi je strašna, znači toliko je prljava, moram je oprati pod hitno večeras. Juče vam nisam pokazala mini shopping od juče, tako da ću sad vam snimiti jedan ovdje mini haul. Svakako ćete sve ovo vidjeti u haul videu sljedećem koji ću izbaciti posle ovog videa, ali ovdje sad neću isprobati, tako da ćete tamo najbolje moći da vidite i kad isprobam sve te stvari. E, prva stvar koju hoću da vam pokažem jesu one pantalone koje sam vam snimila još juče u radnji koje sam probala, ove bele. Lanene jako su lepe i dole su onako malo kraće. Ja ih onako samo zamislim onako pocrnela malo u kupaćem kostimu i preko samo ove ovako pantalone. Prelepo! Tako da, njih sam uzela u veličini 36 i šifra im je 5027074251. Mnogo su lepe ove pantalone. I druga stvar koju sam također uzela iz Massimo Dutija jeste ova obična crna lanena majica koja se malo providi, ali jako je lepa uz neki onako skroz običan crni brus ispod ili one kao bralet. Ona je u veličini M i njena šifra je 6838773800.
To su mi onako super neke stvari koje mogu za svaki dan. Imam jedan jako lep lanani shorts iz H&M-a, pa mislim da će ta dva ići baš super zajedno. I komplet koji sam juče uzela u Zari. Nisam vam snimila u Zari jer je bilo 1000 ljudi i tolika je bila gužva, toliko mi je bilo vrućina da sam samo htjela da ispravam komplet ovaj i da pičim dalje. Ovako izgleda majica na jedno rame. Malo je duža, može onako malo da se navuče gore pa da bude kao kraći model. Nju sam uzela u veličini XSS i šifra je 44370657 45. Tako izgleda. I dole uz majicu sam uzela i ove pantalone. Sve je u kompletu, znači prelep mi je ovaj set. Probala sam još jedan, međutim previše je bio šaren. Ono što mi se sviđa jeste što ove pantalone mogu da nosim i... Čekaj, samo da ih zakopčam da vidim. Ima i deo, može da se stavi jedan onako kao mali kajščić. I ono što mi se sviđa jeste što ove pantalone ne moram da nosim uz ovu majicu kao komplet, mogu i da ih nosim uz neku onako malo širu običnu majčicu, šta god. Ovaj, dole neke papuče za toplije vreme, ovako izgledaju po zadnje, imaju džepiće. One su isto u veličini XS i šifra im je 44370827 45. Eto, malo su lepe pantalone. I moram da vam pokažem ovaj kačket koji sam našla pre par dana kad sam bila sa jecom u Primarku. Ulazim ja u Primark i vidim ovaj kačket, rekao bože kakav znak. Tako da sam kupila dacu i iznenade, on se smeo kad ne vidio sam kačketa, malo sam djeca. Moram do grada, zato što sam kupila pogrešan patron za štampač. Kupila sam 360 veličinu, treba mi 340. Sad moram da kupim ponovo boju za štampač. I onda da se vratim u centar, da se vratim kući. Da isprintam sve to, da zalepim, pa onda dodajem na tri različite lokacije da ostavim pakete. I onda poslije toga bi trebalo da snimim video, ovaj kao prolećni haul, možda ću i sutra to. Kad operem kosu tamo večeras, onda za sutra, pa ću danas polako već da neke stvari, zimske, te zimske kapute i to sve spakujem u kutije. Polako, na tenane, nigdje ne žurim. Malo da sredim stan, treba da ribam kupatila. I eto. Što si nervozan? Šta hoćeš ti? Šta hoćeš? Hm? Šta hoćeš ti, jedan mali mačko? Vidi kako si ti sladak, vidi koliki ti je rep. Vidi koliki ti je rep imaš. Pa ti si strašna jedna slatka mačka. Jeli? Jeli! Haj! Ja što sam ja sladak. Evo nas, izašli smo iz kuće, idemo prvo do Lidla da kupimo neko pecivo, pošto smo gladni jedno i drugo, a ne znam ni šta bi jela. To nam je najbrže, ali Lidl nam je uz put, tako da ćemo da odemo da kupimo neko pecivo, malo nešto da pojedemo i onda idemo da kupim ja boju za štampač. Bože, koliko sam naseznala zbog ovog štampača i ove boje, znači moram idem u centar pa se vraćam kući pa onda opet idem u centar. Strašno, lajka, ići ćemo u teretanu poslije, tako da nam je sve jedno, sve jedno ćemo izlaziti iz kuće pa ćemo tamo sad poslati sve ove pakete. Idemo po pecivo, ne? Koliko volim pecivo iz Lidla, odlično je. Obožavam onaj njihov hot dog, samo kad ne bi stavljali onaj semfur unutra koji me posjeća na Ren, to bi bilo ekstra. Jel ti voliš onaj hot dog? Jel tebi ne smeta ono onako što je malo, kao Ren da ima neki? Ne smeta mi, to je kao semf, a ti to ne voliš. Ne volim semf, ne volim ni semf ni majonez. Pišite mi u komentarima ko voli majonez, a ko voli semf. Jer ja kad vidim da neko voli majonez, znači ja ne mogu da shvatim šta ima tako dobro u majonezu. Ako neko stavi, ako kupim kupovni sendvič, unutra ima majonez, zaboravi, jer nema šansu da pojede. Znači majonez. I ruska salata mogu da jedem samo ako preovladava pavlak. Iako se ne pravi tako, ali ja tako pravim. Ovo mi je omiljeno iz Lidla. Znači ovo je sa lešnik kremom. Je tako? Pa koga to dva? Za jedan za tebe, za mene, samo za tebe? Jedan za mene. E, može, to je to. Idemo dalje. Ovdje je slano. Daj meni to. A, slano? Nema ništa, nema ništa. Ništa slano, nema, sve pokupljeno. Pa ovo nije u redu. Ajmo ovdje nešto upakovano dođi. Ej, ima pizza, aco! Ima pizza. Uzet ćemo i pizzu. Svi paketi spakovani. Idemo sad da ih pošaljamo. A ovdje smo i u džim. Da vidite ovu slatkoću. Je moguće da njih dvojica ovako spavaju? Jedan pored drugog. Je moguće da vi tako spavate? Neću da vas diram. Joj, ja ne mogu da odolim. Joj, ne mogu da odolim.
danas je... Imam vremeni koji je danas dan, eto, ako mi verujete. Malo pre smo Aca i ja popunili sve za vizu što nam treba. I sad ću da pređem na sređivanje stvari. Treba večeras da pobacam sve što je za reciklažu, jer se večeras nosi reciklaža. A onda se ne nosi ne sljedeće nedelje, nego do one tamo. Tako da sve što imam od kartona treba večeras da pobacam. To moram sve da odradim, imam dosta ovih kutija od patika i to ništa neću moći da se ono džabe sam čuvala i ove kutije i sve živo. To sad sve ide u smeće. Ali prije toga, donela sam kutiju ovu jednu sa letnjim stvarima, pa rekao da prođemo kroz neke, jer neću, vjerovatno neću sve ostavljati odavde iz ove... Iz ove korpice pa rekao da pređemo kroz stvari. Snimila sam danas video, haul, posle ovog da izađe naked i ove neke nove stvari koje sam već, par stvari sam pokazala u ovom videu. Sam uzela da sredim garderobu, ovdje imam neke letnje stvari, pa ćemo zajedno da izvadimo i da mi to sad prodiskutujemo šta ostavljamo, šta ne ostavljamo. Ovaj body ću da ostavimo, ovo je Revolt, jedan body jako lepo stoji. Ovako ide napred i onda ima ove kao delove koji se ukrštaju napred. To ću da ostavim, to je baš lepo, nam uz neke lepe letnje pantalonice. Ovi klasični šorcići, ovo su iz H&M-a. Ovi Divided kolekcije njihova. Ih sam uzela u čini XS, njih bude svake godine, a odlični su ovako za svaki dan. Imam taj sivi i imam crni. To ću se ovo pratiti posle, sve ću ovo šareno da roknem zajedno i da osušim. E, ovi su divni. Ovo su laneni kompleti koje sam isto kupila u H&M-u, da, linen blend, divni su za leto uz košuljice, to isto moram oprati samo sa belim. Moji laneni kompleti, lijepi, mili, na ove sam skoro zaboravila, toliko su mi lepe ove Zarine sandale, prelepe su mi. Imam i ove papuče, isto H&M, ovo su kožne papuče koje sam kupila, verovali ili da li sam ih platila 9,99, ne na sniženju, bile su 50 i onda su ostale fazon 40 i 41 i ja ugrabim taman fazon posljednje. Tako da imam i ove kože, sad koliko ću ih nositi, da li ću ih nositi, nešto ne verim, jako su tvrde i jako su neudobne. E, imam ovaj komplet H&M sa ovim ovako šorcem i sa košuljem, to ću ostaviti, to baš volim. To ću sigurno nositi, ovo mi se ne dopada, ovo mi je ogroman dekolte u tome, a ni ovo mi se ne sviđa više. Šta je sad ovo? Drečava, obična roze košulja, to je super, to je onako preko šorcića, preko kupaćeg, to je super. Levis shorts, ovo mi je divan i baš lepo stoji. Idem da uključim sve ovo da operem i onda nastavljam dalje ove zimske kapute, ove debele i to ću sve da stavim u kutiju. Da zatvorim tu kutiju i da polako neku dekoraciju i tako te neke stvari stavljam u ove ovako plastiče, to što nije hića. Samo da vam pokažem trenutno stanje smeća. 1, 2, 3, 4. Dobro, ovo su dve reciklaže kartone, nije strašno, ali imala sam, da kažeš, mini čistku. Imala sam mini čistku, tako da idem dalje da raspremam. Nemam ništa puno, idemo da iznesemo smeće i dosta za večeras. Jer onako sam se danas baš dosta umorila, tako da, bye guys. Ovo je frizor, kočila se jadna koga je prljava. Danas je petak, već ne znam ni koji je dan ni koja je godina. Vidim da sam ja uradila sama sebi nokte, kako sam ih uradila juče u polumraku. Ali kakvi su debeli, nešto debeli, kao da mi je široka pločica, ja baš nemam široku pločicu. Idem u Srbiju u četvrtak pa ću da odradim nokte. Tada. Još ćemo imati mini spa night pa ću da operam kose i da sve sredim. Jutros sam rezervisala avionske karte, idemo u četvrtak za Srbiju, četvrtak uveče. I tamo ćemo prosto čekati vizu i odatle ćemo putovati za prvo Frankfurt, ja mislim, pa onda Austin ili Amsterdam, Austin. Tako nešto, nisam sigurna kad su, nisam sigurna gdje je presjedanje. Tako da... Čekamo vizu, tamo ćemo imati i onaj razgovor kao appointment za vizu i to vam je to. U suštini četvrtak idemo kući pa ćemo mi polako step by step. Tako da, hoću da završim sve što mi je ostalo ove nedelje, danas je petak. Čekam da mi stigne lounge, to treba da slikam. I moram da završim ovaj vlog, da snimim za Lili Silk. Sad ćemo malo da se našminkamo, idem do banke da još nešto obavim Acija zajedno. I treba da stavim neki paket za Vinted, posljednji, više ne šaljem, ne mogu više, znači mozak mi bolje od pakete pakovanja. Tako da ćemo da vidimo jedan mini make-up tutorial.
Brzinski make-up koristim IT Cosmetics CC kremu i ovu četku, ovo je Zoeva 104 Foundation Buffer. Ova je odlična, ako vam treba neka dobra četka, sve preporuke za ovu. Stavim malo CC kreme ovdje, verujte mi, ovo je za dan. CC krema toliko lepo pokriva, sad ćete već i vidjeti, sve pokrije. Moram ovdje malo da gledam ogledalo. Pogledajte vi ovo, kao udar. Sad korektor, ovo je Dior Forever Skin Corrector u nijansi 1N. Ovaj, i malo ovog Fenty Ćoškova, čisto da dobijem malo boju, moram već raz odradim i self tan. Kupila sam ovaj Fenty Beauty setting puder, odličan, odličan. Miriše toliko je lijepo. Pre dobar je. Tako nekako lijepo setuje, a još lepše i miriše. Kupila sam i ovaj novi karmin od L'Oreala, L'Oreal Paris 500. Ovo je kao, ovako izgleda pakovanje, mnogo je lep. Vidjela sam koji je devojke na TikToku. I još maskaricu, ovo je Maybelline Lash Sensational. Odlična maskara, jako je ništa. Imam jako guste trepavice, ali jako kratke. I... pogledajte kako, kako je napravi trepavice. Današnji outfit, ova majčica iz Zare. I imamo moju trenerku. Naravno. Čekamo Acu i onda pičimo na vode. Kako se ja mi mislim, sve strašnije i strašnije. Kako je sad bilo panično traženje mog certifikata za vakcinaciju? Ne znam da li će mi tražiti, nebitno, ne zanima me, ali ja sam to htjela da ponesem zbog cijele ove situacije sa noletom što se dešava. Rekao, poneću pasoš da sam vakcinisana, poneću, rekao, certifikat da sam vakcinisana, ali kad ga ne bi ponela, 100% bi tražila. Ja da nađem certifikat, certifikata nigde nema. Traži certifikat. Nema ga među dokumentima, nema ga. Ja znam da sam baš spremala dokumente i da sam neke stvari pobacala. Ono onako staje složen na 4 dela. Rekao, Bože, ako se zavukuju iz tih papira i ako sam ga bacila, gotovo, kako ću sve to uzeti? Ja sam vakcinisala u Francuskoj. Istekao mi titer da se žuri njihovo. Gdje ću izvaditi da sam vakcinisana? Ja se setim, Bože, rekao, proveri notas. Zamisli, proveri notas. Bi stavio certifikat u notes. Ja provjerim notes on tamo. Kad sam ga vidjela u reku, Bože, hvala ti. Na sve to, pomerili smo kartu za utorak. Zato što smo dobili potvrdu za vizu. I sad treba da idemo tamo da odnesemo pasoš. Ja to nisam znala nikad u životu, nisam aplicirala za vizu. Niti sam znala da ti treba da doneseš njima tamo pasoš, da pasoš ostaje kod njih i to. Pošto mi apliciramo u Beogradu, u našoj ambasadi. To jest u njihovoj američkoj ambasadi u Beogradu. Meni mozak trokira. Morali smo da pomerimo let za utorak. Tako da idemo u utorak. Ujutro moram odmah da zovem veterinarku da pregleda mačke u ponedeljak kako zna i ume. Znači, doći ću u 6 ujutro ako treba sam da im potpišem certifikat da su zdravi i da mogu da lete. I to je to. Eto, sad šta radim? Evo me. Trenutno stanje, najbolje je ovom lakiju da ja vama kažem. Trenutno stanje, pakujem sve ovdje u kofere, peglam. Da li vi shvatate da ja se idem u Srbiju na 10 dana? Sigurno, dok ne bude viza, 7-10 dana. Malo će mi to pogurati, vjerovatno. Ali, da kažeš 7-10 dana. Ja treba da ponesem stvari. Ja u jedan kofer od 23 kile treba da spakujem sve što ću nositi u Ameriku. Sve šorcića, idem u Srbiju gdje definitivno vrijeme nije za šorcić, a ne mogu da nosim duge stvari jer onda mi to ništa neće trebati u Americi. Strašno. Tako da, evo me, uzela sam da peglam, da sređujem. Čist veš, sve izvađeno iz sušilice i naravno da je Aca sve izbacio jer je tražio neke svoje stvari i naravno da je sve pobacala po podu. Idem da peglam i da polako već stvar po stvar pakujem u kofer. Pogotovo ovo letnju, to neću svakako sad nositi, tako da se vidimo sutra ujutru. Ćao! Dobar dan ljudi, evo me, napokon sam malo došla sebi, istuširila se, oprala kosu, napunila sam kadu, gledala sam YouTube.
uživancija. Plan za danas je idem dole do podruma. Sinoć sam peglala neke stvari koje svakako ovdje neću nositi. Tako da idem da donesem kofer i da polako ja njih već pakujem. To su sve letnje stvari, da polako već njih pakujem u kofer. I nakon toga moram da editujem jedan video i nešto još danas treba da uradim. Da perem veš. U suštini većinu veša hoću da operem da sve bude čisto. Tako da idemo malo akcije. Idem prvo u podrum, donesem kofer, onda da sve to spakujemo i onda ću posle da editujem. Evo je naša selekcija kofera. Ovaj sam sad donela iz podruma. Međutim, ljudi, ovaj kofer meni dođe ovako dovde. Kofer je ogroman. Ja imam pravo samo 23 kile. Ovaj je idealan, međutim ovaj sam kupila ACI, dok je ovaj za 32 kile, prošli put sam ja imala puno, ja u njemu imala 29 kg sa zimskim stvarima, koje su ono džemper i to nije to ništa toliko teško, 29 kila u njemu i definitivno je ogroman, tako da ću ja sada sebi da zadam jedan zadatak, ja ne znam kako ću ja uopšte uspjeti, ali imam i ovaj također ovaj kofer, ovo je American Tourister koji sam uzela sa Sparta i ovaj David Jones isto sa Sparta, on je trenutno na sniženju za neki 70-80 eura i imam ovaj American Tourister crni koji je stvarno prelep i vjerovali ne. Pokušat ću da se spakujem u ovaj, koliki je to kofer. Znači, to je kofer malo veći od ručnog prtljaga. Ne znam kako da vam objasnim, ali je to kao ruka. Pa nije ni do ramena negdje. Toliko je velik kofer. Znači, nije uopšte srednja neka veličina kofera. Može čak i malo manje od srednjeg. Međutim, pošto ja imam sve letnje stvari, ja ću da probam da svu garderobu spakujem ovdje, ovako, i ovdje. Ovo je super, dobiju se i kesice ove uz kofer. Svu garderobu ću da probam da spakujem ovdje i super je što mi je mali kofer, onda nema šanse da pređem kilažu. To jest ima šanse, ali nam se da neću. Svu garderobu ću tu da spakujem i ovdje do pola. Onda ću pola kozmetiku da stavim, a ostatak ću da stavim u dva ručna prtljaga. Isto kozmetiku ne nosim, šampone, regeneratore, kupku i te gluposti, to ću svakako kupiti tamo. Eventualno u Srbiji, pre nego što budemo išli, kupit ću one kao travel size, one male bočice. Čisto da imam za prva 2-3 dana, posle toga ću ove kupiti svakako tamo, neću džabe da nosim nešto nepotrebno. A i šminku ću isto da smanjim, neću puno šminke nositi, tako da idem polako još da popunim ovdje. Ovo sam sve juče peglala i sređivala. U ormaru imam još stvari koje ću da sad spakujem ovdje i onda mislim da ću da stopiram sa sređivanjem, jer imam dosta stvari koje sam ubacila u mašinu, pa onda posle toga u sušilicu, pa dok ispeglamo da ćemo kasnije nastaviti. Za to vrijeme odoh da se editujem video. Tako da se čujemo za nekih, šta znam, 2 sata. To jest vi me vidite za sekundu. Ali kod mene je to u stvari 2 sata. Ljudi moji, ja mislim da ću ovdje da završim vlog jer sam ja toliko umorna. Ja sam danas editovala vlog i hoću da završim ovaj prvi vlog i da ga izbacim jer imam podosta materijala. I da sutra ne snimam ništa jer me stvarno sutra očekuje, da kažeš, ono finalno raspremanje. I onda po nekim obavezi oko mačaka i oko svega, tako da hoću na te nane da se spremim. Ali svakako vam vlogujem onda od utorka, od leta i od stresa, samo da mačke normalno putuju i da sve bude okej. Najgore mi je, ništa mi nije strah osim samo moment kad treba da ih iznesem iz transportera na pregled. Znači, laki koji se boji da se nosi ovako kad ga uzmeš u ruke, a kamoli među svim onim ljudima kako mi trebala da ga izvadim, ne, znači, to je briga za taj moment. Tako idem da uključim sušilicu, da perem sudove, idem da završim ovaj vlog i da spavam, pa vam započinjem novi vlog. Preumorna sam, kao što možete vidjeti po mojim podačnicima, preumorna, ali ne predajemo se. Vidimo se u sljedećem vlogu, ljubim vas, ćao!